Sve je počelo 18. novembra 1996. godine u Nišu. Građanski protesti. Nišlije, nezadovoljne izbornom krađom, izašle su na ulice i lupale u šerpe, tražeći da se poštuje njihova izborna volja. Uspeli su. Niš je dobio demokratsku vlast. Ali gde smo danas, 20 godina kasnije? O tome, u petak 18. novembra od 18 sati, razgovaram sa Đokicom Jovanovićem, Zoranom Živkovićem i Bobanom Marsenijevićem. Petak, 18 sati. Uživo iz studija Južnih vesti. Budite uz nas.